I pozdrav svima ljudi, dobrošli mi novi video, upravo sam vani, upravo po naslovu vidite šta danas igramo, pa krenimo. Jel ne volim tu muziku? Ćemo na Ace, Normal, Hard ili Extreme. To mi, eto... Možda ćemo, nemam pojma. Ma ne važno, kreću ću. Tako. Neću na Extreme da igram, jer su kroz omrak. Htjela sam sladoled malo prije, pa mi je baš ono, brr, ustima. Možda malo drugačije priče. Prvi dan. Krenimo. Ćemo tu i čekat ćemo ba. I onda ćemo stvoriti sleder. Ok, teško si. Sladarinu. E, to ćemo stvoriti. E, ne, došlo, došlo. Pobedino, tu sam. Tako vam se zbaguje, baba. Gotovo. Ne, otvori si vrata. Malo ćemo pronjuškat ovdje i gotov je video. Jer neću niš da dužim, razumijem. To će mi ovo ne treba. Ok, to je sve.